Dobro jutro, ljudi, kako ste mi? Či danas nastavljamo odgovori na vaša pitanja i na vaše komentare. Fatima pravi trenutno da svoj specijalitet ta igra, a dok Jana nije počela pravi kolače, Jana je tu sa mnom. Ja sam dobio preko 100 pitanja, što privatno, što tamo na Facebooku novom, jer mi je stari hakovan, napravili smo novi Facebook, što na Instagram, da pišu ljudi kad će doći treća žena. Sad ja vama ovako da kažem, da treća žena neće doći nikad. Znači, meni treća žena ne treba. Ja sam imao maštu dok sam bio još dječak, kad sam odrastao imao sam tu svoju neku viziju da imam dvije žene u isto vrijeme, što sam govorio već u svim videima mojim. Tako da ja sad vama govorim, možete pisat, pošto meni pišu već žene, u velikom broju pišu, ja i ovim putem govorim da treća žena ne dolazi u obzir, znači neće doći sigurno. Mogu doći gošće da popiju kafu, da se popriča, da se vidimo, da se upoznamo, ali da bude treća žena, to neću dozvoliti, nema šanse. Znači, ja ne sam dopravio. 100%. 100%. Treća žena nikada. Neće nikada. Nikada. Da. Fatima, dušo, šta ti misliš za treću ženu? Sam nam ovako reci, ne moraš ići kada. Ne treba nam, što treba. Ne treba. Eto, znači, čuli ste ljudi, znači, treća žena neće doći nikad. Nikad. Sad sljedeće pitanje ide, znači, krećemo s pitanjima. Tu je ovaj video kad smo jučer radili pitanja. Bukvalno i definitivno. Tebe zafrkavaju što govoriš. Bukvalno i definitivno. Da. Ma nema veze. Svaka čast pratim vas non stop. Haso biciklo. Hvala što nas pratiš. Hoće li biti video kad budete išli po Suzanu? Normalno da će biti video. Jer taj video svi čekamo, kao i koliko mi čekamo, toliko i vi čekate. Uglavnom, taj video će direktno ići na moj kanal, jer sam ja već razgovarao sa Suzanom, pitao je, ona ne želi baš da se snima puno, tako da će odraditi par videa sa mnom, ono, ne znam koliko će ni ostati ovdje. Evo, ona je sinoć zvala, baš smo se čuli sa njom. Dolazi nam ili krajem januara ili krajem februara, nije ni ona sigurna kad će dobije taj godišnji. Uglavnom, kad Suzana dođe, bit će vide i sad ne mogu reći da će biti svako drugi, treći dan. Uglavnom, bit će neki vide, par vide, a će biti sa Suzanom sigurno. Da li Fatima ima mobitel? Fatima ima mobitel. To što ona vama ne odgovara, isto i Jani što pišete, ja svaku poruku pročitam što dođe Jani i Fatimi, neće vam se ni pisat normalno. Većina vas odmah ode na blok, tako da ne pitate više za mobitele. A meni sve žene što napišu, ja njima to pokažem, one znaju i koja mi žena piše i šta hoće i tako to. Sad ispada svaka hoće biti njegova treća žena, da nema naroda koji vas gleda ne bi hljeba imali. Pa vidi juzeru, možda bi ja bio gladan da nisi ti ovdje napisao ovaj komentar. Znaš koliko meni tvoj komentar znači? Na moji 400-500 komentara znaš koliko mi tvoj komentar znači? 1-0 obično. P
posle ovog videa mogu samo da kažem, ne čudim se Elmedinu što si pored Fatime poželeo drugu, ali ipak si dozvolio da ostane tu zbog djeci. Vidi se da i baš ne voliš. Druže, ja sam to htio, ja sam to ostvario i Fatima nije tu samo radi djece, nego je Fatima tu što 10 godina trpi mene kao čovjeka, što je 10 godina prošla sa mnom i trnje, i ruže, i travu, sve je sa mnom prošla. I što je uvijek bila uz mene. U najgorim mojim danima i u najboljim danima Fatima je bila uz mene i s Fatimom se ja neću rastat nikad ako vi tako želite. Odmah da vam kažem da to neće desiti. Isto tako i s Janom. Bukvalno malo prešla sad na definitivno, pa definitivno je tako. Znači, sad ide ovo. Kad bude snijeg, snimajte nam snijeg. Danas je pao snijeg, ali nije to neki snijeg baš da se snima. Ne može se ni san, kad znate kako je kad ovaj prvi snijeg padne i ostane u Bosni. To je već ono... Nije to. Nije ni za klizanje, ni za grudvanje, ni za šta. Kad bude veći snijeg, ja ću sigurno snimit video kako pravim djeci kuću od snijega. Kako im pravim snješka, kako im pravim grudve, da se oni mogu grudvat i bit ću tu kao nadzor, ono, s tim da djeca neće ići u kadar normalno, ali ćete vidjeti sve to kako radim za svoju djecu. Da li je Suzana medicinska sestra ili je doktorica? Ona je sad trenutna medicinska sestra, a planira sljedeće godine da krene sa višom tom školom, da postane ta doktorica, jel? Da. Jer je inteligentna, pametna, govori više jezika, tako da joj je to... Znam da je pametna jer dok je bilo ovo vrijeme rata u Ukrajini, ona je radila to online školu i znam kako je sve zapamtila, ono, baš isto... Čak sam i ja tu bio na toj online školi, slušao, ali znam da je dosta inteligentna djevojka i da će uspjeti u životu. Ona ima moju punu podršku u svako doba, dana, noći. Ona to zna. Uvijek mi se može obratiti bilo koje vrijeme, doba, dana, noći. Bilo kakav problem ona sada ima, ja bi palio auto, otišao bi po nju. To ona isto zna. Tako da, Suzana ima punu podršku od mene. Ja sam uz nju 100%. Jel' tako, Jan? 100%. Ti znaš što je najbolje. Ti znaš, ja bi сразу же тоже с тобой бы села в машину и мы поехали, если бы у нее были какие-то проблемы. Kad će biti opet shopping, kad ćeš opet potrošiti koju 1000 na svoje žene? Ubrzo. Spremam ja već jedno veliko iznenađenje. Meni je sad rođendan 30. januara i 10 godina braka s Fatimom. Tako da spremam jedno super, super iznenađenje što će snimat. Tu će biti isto shopping, bit će kupovina ne samo obuće i odjeće, nego sam rekao da će tad ići Fatima i Jana sa mnom da im kupim 2 nova mobitela kakva oni žele. Znači, ićemo tu i kupit ću im 2 mobitela, plus što će tu biti opet odjeća, obuća i što one žele. Jer one znaju što god požele, ja ću im to kupiti, to nikakav problem nije. To što ja nosam novčanik i što ja idem uz njih, to je poštovanje prema svojim ženama. Ja nisam taj tip da pijem kafu, da one idu same kupovat. One znaju i kad odu sa mnom, što god da izaberu, da ću ja to platit. Yes. I nisam nikad rekao, nemoj tu jaknu od 150, uzmi ovu od 80. Nikad nisam rekao, ona da izabere jaknu jedna i druga od 300-400 maraka, ja ću platit. Tako da mi to nije problem za moje 2 ljepotice, jer ja znam najbolje kako mi je kad me zaboli nešto. Glava, stomak, zub, one su konstantno svaku sekundu uz mene, treba li ti nešto onako, ovako. I zašto ja ne bi svojim ženama obezbijedio ono što one žele. Znači tu će vam biti 100%. Koje Jana kolače pravi?
je li zna nešto drugo sem te takozvane zebre. Danas ja napravi opet zebru. Ljudi, vidite, normalno da zna puno kolača praviti. Pogotovo torte ukusne pravi. Ali ona većinom, kao i svaka druga žena, isto i Fatima i ona. Fatima neće napraviti ono što ona voli da jede, neće pitati mene šta bi ti volio danas jest. Isto i ona. Ona neće napraviti neku tortu tamo s 3-4 sprata. Ona zna da volim tu zebru, kolač, i ona mene pita, jel može danas zebra, ja kažem može, i ona to pravi. I djeca je očin sina ljuda. I djeca isto vole, Jana to najbolje zna, jer napravi najveći tepsiju, ujutru je nema, tako da danas pravimo baš veliku tepsiju. I radi djece i radi mene, jer ja stvarno, stvarno puno volim slatka. Ja znam se probuditi u 3-4 ujutru i tražim samo kockicu čokolade da mi dadnu. Ja baš puno volim slatka. Sto. To mu znaje. Onaj. Danas je poželio grah i agrahku. Tako je, pa vidi grah, grah se jede na ovo vremenu. Yes. To nam je koji grah kako smo pošli s njima, 77? Pa nije pošli. Pa eto, onaj... Ja znam da i vi jedete isto što i ja jedem. Nemojte samo reći da ne jedete vi grah. Znači, svi jedemo grah, svi jedemo onaj kupus, rasul, svi jedu zebru, svi jedu jaja i svi jedu pileti. A kada Fatima napravi горох, njoj je samo vкусный. Ja prosto ne mogu dočekati kada on уже будет готов. Понимаешь?